Prethodno gostovanje je bilo posvećeno plesu, ovo je posvećeno folkloru. U utorak počinje festival folklora u Nišu, organizaciji Studentskog kulturnog centra. Šta nas sve očekuje, odakle dolaze ansambli? Ređi će nam Vladica Janošević iz ansambla Oro. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Eto, ostalo nam je još nedelju dana tačno i svi nekako u ovo vreme priželjkujemo da što pre počne, da ta narodna nošnja se vidi ovde ulicama Niša. Pa nam recite koliko zemalja ćemo ove godine imati, koliko učesnika odakle dolaze? Pa evo, kao da je, što se kaže, juče bio prošle godine festival, evo ove godine 17. po redu Međunarodni festival folklora u organizaciji Studentskog kulturnog centra i Akademskog ansambla Oro. Ove godine ugostit ćemo 7 ansambala, to će biti ansambli iz Kolumbije, Kine, Poljske, Slovačke, Mađarske, Bugarske i prvi put će nam doći ansambl Litvanije. Tako da smo stvarno ponosni i srećni što će prvi put gostovati Litvanija i naravno mi smo domaćini ansambl Loro. Svake godine imamo nove ansamble. Tako je. Trudimo se stvarno da ugostimo uvek nekog novog, jer nama stvarno, čim se završi festival, već u septembra meseca mi imamo... Već se spremate za sledeće. Naravno, mi već imamo oko 40-50 prijava iz različitih, da kažem, i Evrope i sveta. I onda kad dođe neki određeni datum, ili da kažem tamo januar, februar, naredna godina, mi kao da kažemo, pravimo neku selekciju ansambla, da vidimo ko je bio, ko nije bio, pa tako gledamo snim i tako smo stvarno ove godine odlučili za ovih 7 zemalja. Koliko dana će trajati i šta nas u tim danima očekuje? Od 16. do 20. jula ove godine. 16. juli je svečano otvaranje na letnjoj pozornici u Nišu u 8:30 uveče, a pre toga će biti u 18:30 onaj naš svečani defile u Brenovićevom ulicom, tako da u 6:30 je defile, a u 20:30 je svečano otvaranje na letnjoj pozornici i isto se ponavlja 20. jula, takođe u 6:30 defile, to je svečano zatvaranje, a u 20:30 je koncert, a između smo 17. 18. i 19. u gradovima, možda kažem, okolini Niša, to su Vlajčin Han, Bela Palanka, Ražanj, Soko Banja, Knjaževac. I meni je stvarno drago što, ajde da kažem, manji gradovi u Srbiji, manja mesta će moći da vide ovih 7 zemalja, stvarno taj folklor koji ne možemo da vidimo često u Srbiji. Meni je baš drago što ti manji gradovi će moći da, što su ušli sa nama u organizaciju, moći će da vide taj svet folklora. Koji grad možda najbolje prihvata i najviše voli da dođete kod njih? Ili su svi onako podjedni? Pa stvarno, svi su podjednako. Stvarno imamo mnogo lepo saradnju sa ovih 5 gradova, tako da gde god se ode, stvarno su domaćini izvrsni, nema. Što se tiče i koncerta, i kasnije same večere, i druženje, kako to već ide sa nama folklorcima, stvarno svaki grad za svaku pohvalu sve... Samo smo ponosni što sarađujemo sa tim gradovima. Kažu da folklor spaja ljude, je li to tačno? Ovo je dokaz zapravo. Jeste, stvarno. Ja sam stvarno dugo u svetu folklora i što se kaže, mnogo sam proputovao i video različite festivale i bio, da kažem, i domaćin mnogim ansamblima. Stvarno spaja ljude i stvarno imate prijatelje i drugare širom sveta. Što smo, naravno, sad putem ovih društvenih mreža smo i vrlo često u kontaktu i viđamo se i družimo. Tako da jeste. Kažete mi, od ovih država koje dolaze, koji folklor je onako možda i nošnja najsličniji nama, ako može to uopšte da se kaže, a koji se najviše razlikuje? Verujem da će tu biti svega i svačega. Upravo ste. Pa kao i uvek što smo navikli na to Latinu Ameriku, Kolumbije, koja je stvarno lepršava, njihove ta nošnje, te haljene, to stvarno kad se šetamo gradom, defile i publika sa oduševljenjem i najviše njih, ako kažem, slika i želi sliku sa njima. Iskreno, ja jedva čekam da vidim ansambl iz Kine, to je sa Akademije iz Šangaja i stvarno su jedno, ono što sam imao prilike da vidim slike i par nekih snimaka što su poslali, stvarno su jedno veliki profesionalci. Stvarno izgledaju
Pa on baš profesionalci, ovaj, tako da jedva čekam stvarno da vidim taj ansambal iz Kine. Koliko je uopšte teško pripremiti ovakav festival? Verujem da nije lako. Ipak tu dolazi po ansamblu koliko ljudi? Pa od 30 do 35 ljudi, to smo, kažemo, i mi domaćini. Stvarno će biti preko 300 učesnika. Pa jeste, ovaj, teško je. Stvarno ima tih sitnica, da treba 300 učesnike smestiti, obezbediti tri obroka, obezbediti u koji grad idu. Uvek, naravno, imamo i ovaj obezbeđenje koje ide sa njima, jer ne želimo stvarno da dođemo u neku bilo kakvu neprijatnu situaciju, naravno. Ovaj, pa stvarno ima mnogo sitnica u svetu te organizacije. Zadnjih par meseci se ovaj pripremamo, ali stvarno jedva čekamo da ovaj 16. svečano otvaranje. Što se tiče putovanja kroz gradove, će oni svi ići svuda ili ćete ih rasporediti? Rasporediti. Podeljeni su, kažem, u tri grupe i onda se posle rotiraju. Vladičin Han i Bela Palanka će videti, da kažem, sve ansamble, a Soko Banja, Ražan i Knjaževac ovaj dva ansambla. Znači, bit će lepo i uzbudljivo. Ono što treba da kažem o ljudima jeste da je taj defile naravno besplatan, a svi koji žele da dođu, kako da dođu do karti? Cena karte je stvarno minimalna, 200 dinara svakog radnog dana od 9 do 2 u prostorijama Studentskog kulturnog centra, kancelarija broj 19. Biće i na dan koncerta i 16. i 20. Tako da, eto, svi su dobrodošli. Stvarno, da napunimo letnju pozornicu, jer vredi vidjeti sve ansamble i da to sve bude... Ali uvek je letnja pozornica puna. Jeste, jeste, stvarno. Jel to znači da Niš voli folklor? Pa Niš voli folklor. Mi smo stvarno imali, 30. marta smo imali godišnji koncert ansambla Loro u Domu vojske. Isto je bilo puno, bila sam... Ja, stvarno, karte... Evo, ja mislim da je manje za 24 sata smo stvarno, ljudi su posle dolazili, dakle, stvarno nemamo. Fizički biste nismo imali ni jednu jedinu kartu. Tako da Niš voli folklor, stvarno će mi biti baš drago da i se, što se kaže, i letnja pozornica bude puna i da svi vide, pored naravno nas kao domaćine i ostale ansamble. Koliko će tačaka imati svaki ansambl? Pa na otvaranju i zatvaranju uglavnom imamo da svaki ansambl ima od 10 do 12, 13 minuta svog programa. Tako da oni su... Znači u kontinuitetu nastupaju. Da li sad oni mogu u tih 12 minuta da stave dve svoje tačke ili jednu, to je na njima, ali imaju kao, ja kažem, jer stvarno se oduži se koncert, jer ima 7 ansambla i mi smo kao domaćini 8. I stvarno to ode u 2,5, što se kaže, 3 sata programa. Mislim, lepo je, ali opet da ne bude, da kažemo, ljudima i dosadno. Je li program na otvaranju i zatvaranju različit? Različit, tako je. I mi kao domaći na ansambl Loro igramo jedan dan jednog, što se kaže, drugi zatvaranje, igramo drugu koreografiju, tako i ansambli igraju različite koreografije. Je li se Oro uveliko priprema sada? Je li vam traju probe? Traju. Evo, sinoć smo baš imali probu. Mi radimo tri puta nedeljno, ponedeljak, sreda, petak od 9 do 11. Tako da smo sinoć, evo, kao što se kaže, vredno radili i po ovim vrućinama. Ali opet, što se kaže, ne žalimo se. Mi to volimo, folklorci, stvarno jedva čekamo, tako da... Jeste pakljeno, ali opet nam je lepo. Jel ste imali vi neke festivale ove godine gde ste vi bili? Ansambl Loro ove godine ide na jednu zimsku turneju, što se dugo godina unazad nije desilo, tako da smo imali stvarno puno poziva i za ovo leto, ali smo se odlučili da odemo na jednu zimsku turneju tamo krajem novembra, početkom decembra, ali da kažem neko drugo gostovanje, pa ćemo nešto malo više pričati o tome, ali smo se odlučili da jednu baš onako, što se kaže, zimsku turneju koja će trajati isto jednu 7-8 dana, tako da isto i to jedva čekamo. Jer stvarno dugo nismo bili na tako, da kažemo, što se kaže, pred novu godinu, ta novogodišnja euforija, mi idemo na festival folklora. Jel ćete imati neku pauzu nakon ovog festivala, pa onda kreće vjerovatno upis? Tako je. Već posle 20. posle festivala, već, ajde da kažemo, 21. kad isvrtimo goste, već od 22. smo na jednoj letnoj pauzi i do 1. septembra. Kada krenu škole, tada krećemo i mi sa radom i tamo kraj septembra, početkom oktobra, sad čekamo i studente da dođu i onda pravimo tu jednu zvaničnu audiciju, prijem novih članova, gde su stvarno svi dobrodošli da dođu, da igraju i da se druže s nama. Koliko je folklor popularan? Pa,
Iskreno, ranije mnogo više. Sada, kako, da li generacije iz generacije, iz godine u godinu, stvarno ima dece, ne mogu da kažem, ali čini mi se iz audicije u audiciju sve nekako manje i manje. Sad, mi se stvarno trudimo da kažem da radimo na tom nekom folklornom marketingu, da spojimo decu, da dođu, da igraju kod nas, da se druže, da putuju. Jer iskreno, ja sam baš dugo u svetu folklora od malena i što sam video na tim turnejama i festivalima i što sam proputovao, stvarno ostaje za ceo život. Tako da radimo na tome da te audicije budu što, ajde kažem, kroz marketing, da nekako da idemo u škole, u narodnoj nošnji, delimo flajere, pričamo im. I bude, ne mogu da kažem, imamo dosta članova, ali ja bih stvarno želeo da to bude malo i više. A kad je idealno vreme da se krene s folklorom? Pa mi praktikujemo od 9 godina, jer smatramo nekog iskustva, ranije nam pokazala da ako dođu 10, 6-7 godina, kako kažem, budu malo i dosadim vrlo brzo i odustanu, a dobri su u tome. Mi vidimo odmah u prvih mesec dana da je to odličnu motoriku, ima odličnu koordinaciju, da što se kaže da čuje muziku i da će biti dobar u tome, ali njemu bude u 6-7 godina, bude par probe i nije mu zanimljivo i odustane. I onda smo mi shvatili da je nekako 9-10 godina idealno da Kad su već zreli, da su svesni gde su došli, da su to drugari, da je to folklor. Tako da smo, iskustvo nam je pokazalo da je 9 godina ovako idealno. Koliko je zapravo folklor lep, moći će da vide od 16. na letnjoj posrednici. Tako je, u 8:30. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Hvala i vama.